čuvari i negovaoci tradicije danas obeležavaju stogodišnjicu od proboja Solunskog fronta. Čitav jedan vek od podviga srpske vojske, koja nakon slavnih pobjeda u leto 1914. godine na Ceru i Kolubari morala da se usled trojne invazije povuče ka jugu, ka Kraljevini Grčkoj, preko albanskih Golgota i crnogorskih planina sve do Jonskog mora. Na ovom mestu podignut je spomenik u čast 7610 palih boraca Pirotskog okruga. Ovi hrabri i mladi ljudi dali su svoje živote za ostvarenje jednog cilja, cilja koji se zvao sloboda. Sloboda za buduća pokoljenja i naraštaje kojima i mi pripadamo. Da bi naša deca imala budućnost, mi stariji imamo obavezu da im obezbedimo dobar sistem vrednosti, sistem kome su na prvom mestu poštovanje, ljubav, sloboda. Ni vremenska distanca od jednog veka od stradanja naših predaka neće nas sprečiti da zaboravimo i poštujemo njihovu žrtvu. Počivajte u miru. Slava im.